Znači, ovo je ovaj tip napada, to je Joko me muči s ove strane. E sad, ono što niste dobro vidjeli kada sam ja pokazao, vi kada se pokrenete, prvo ovu ruku stavite ovdje, pa onda stiže ova ruka. Ne zaboravite, pošto mu prilazi, lagano samo, može da bude i ovo da mi sad udari tom drugom rukom, da vidite. To znači, moram da uradim jedan na temi, to jest ova ruka koja je bila kod zadnje noge, ona prva stiže, lagano sam. Znači ja stižem, idem, uklizavam prednjom nogom, zadnjom nogom i idem ovo. U momentu kad je ovo, opustim i moje telo priđe. I sad gledajte ovo. Još jedan dalje, ne? I sad priđe. E sad, dalje. Pošto ova ruka ide ka meni, da me slučajno ne bi zakačio, posle ovoga moja ruka drži ovako. Ja sam slišao, ova ruka drži ovako i ovako, tako da preklopim, znači moj lakat je, ja sam očušen dole, a ja sam sad daleko da biste vidjeli, znači ovaj lakat je dole, moja šaka je preklopljena preko njegovog bicepsa, tako da on ne može sad, može da ide ka meni. U toj poziciji moje telo se nalazi ovdje. Znači prvi deo je ovaj, skroz lagano. Stavite. Kad se desi ovo, odmah morate kao da ste se odbili od njega da odete ovom nogom nazad. Van njega. Znači gledajte, posle ovoga je ovo. Ova ruka gura tu ruku dole, ova druga ruka hvata tako što palac stane na dno noža, tako bi rekao, ovako. Ovako. I sada ova ruka naravno to gura pravo dole i ovo prolazi između vas. Ovdje znači držite već palac na dnu noža. Ova ruka ovako pomaže tok, ova ruka ovako pomaže tok i sve uvrćem da on ne bi mogli u nebi da može vidjeti. Ne. Ajde, lagano se pozgledajte. Jedan. Da li vidite poziciju? Jedna. Jedna. I ovo. U ovoj poziciji vi ste spremni da uđete. Palac dođe ovdje i ova ruka ovdje. Telo vam ide tamo, ali ne idu vam i ruke tamo. Zašto? Zato što prvo on ovdje može savije lakat. Sad me udari, ne, mogu ja upneš me ovako, pa me onda i navode ovako. Razumete, ali? Kada uradite, znači kada uđete i kada izađete, ovamo, pozicija je ova, to jest njegova ruka ima tok tamo. Ova ruka, rekao sam, ovako pomaže tok tamo, ova druga ruka uvrće i ovako pomaže tok i moj kuk radi ovo, s tim što je moj palac ovdje. I sad, ovo sve i dalje ide tamo, a ja ulazim šiku na njih. Evo ja padu što ti ne bacim. Ne razumete? Znači gledajte, nije ovo, nego je ovo, sad ono već vidi negdje, sad ne može vidjeti negdje, sad ja mogu ovako. Sjećate se, ova ruka drži ovako, palac na dnu noža, ova ruka drži ovako. Pokrenuli ste se u mjestu u formi, znači stojite u formi kruga sa podignutom petom da biste mogli da okrenete kuk. I sada šiho nage, znate šta je, ja? Da vam objašnjam to sad. I dok ovo pada, ovaj nož prolazi pored vas. Uzmete nož. Znači gledajte, kada uđete, držite nož. Kada uđete i okrenete se, ali vidite, odavde, ovo je ovako, ovo je ovako, i sad, pošto sve pada, dešava se. Pravite. Sa ulaskom mirivi u završnici, mirivi znači da
uđem zadnjom nogom, da stanem na prste jastučiće prstiju i ne spustim petu, da bi se brzo okrenuo ovako. Ne spustim petu zbog ritma. Ako spustim petu, ovo je jedan, sada da bi se okrenuo u mestu, moram da podignem petu jednu i drugu, to je dva. Međutim, meni treba, ne ritam jedan, dva, meni treba jedan, tako da kad spustim, peta mi je već otvorena i ja se vrlo brzo okrenem. To je jedan od načina da uđem u rimi, da zadnjom nogom, znači posle uklizavanja prednje noge, da zadnjom nogom napravim korak i da uradim ovo. Drugi način je da kad mi već uklizava prednja noga, ovo, onda ona ukliza dublje i se okrenem oko nje. Znači, gledajte, ako je sa uklizavanjem prednje noge, onda je opet i ovu sam spustim sa podignutom petom, jel tako? Da ako opet spustim sa spuštenom petom, kukovi ne mogu dovoljno se okrenuti ka njemu i onda moram da pustim drugu ruku i da ga bacam samo sa jednom rukom. Ipak i nož je bolje da bacate sa dve ruke, znači treba da podignete petu da biste mogli da okrenete kuk. Znači, jedan od načina je ovaj, drugi od načina je ovaj. Jedan i drugi su dobri, prvi. E da, odavde, nemojte kad spuštate ruku da izvlačite ovu nogu, jer se onda udaljavate od njega. Znači, nemojte da uradite ovo. Ovo, pa ovo, vidite kako sam se udaljio, sve više ne mogu da baciti. Ili nemojte da uradite ovo, pa ovo. Opet sam se udaljio. Okrenite se u mesto. Pravi će jedno korak od dužine noža, i Bartov dolazi u svom ritmu. Sabak je bio malo sa strane, više, a sad ćete probati da napadate jedan drugog sa kraćim napadom. Kada je napad kraći, ne možete da stignete prvo ovom rukom. Znači, sad kad je kraće napad, mora prvo ova da stigne. Ali ova ruka ne putuje, kako bi rekao, ovako. Nemate vi vremena za to. Ruka ide pravo gore, u poziciju šomoduči iki undo, vaše telo tone dole i njegova ruka praktično naiđe na vašu ruku. Tako da ako je brz, brži malo, može brži. Morate u zadnjem momentu da se sklonite. I onda opet dolazite u istu poziciju.